Razgovaram ovoga jutra sa gospođicom Nađom Tulić, diplomiranim psihologom, porodičnim konstelatorom, trenerom asertivne komunikacije i emocionalne inteligencije. Nađa, dobro jutro i dobrodošla u naš program. Dobro jutro, Kruna, vama i vašim gledalcima. Hvala. Evo, mi se gotovo čitavog jutra, ovo je već drugi sat da govorimo na temu zdravlja na ovaj ili onaj način. Sa jedne strane, kada smo se dogovarale za ovo gostovanje, ja sam predložila tu temu zatvorske psihologije, kako sam je ja u stvari nazvala. Šta se dešava u samom zatvoru i kakva psihologija tamo vlada? Na jednom mestu nalazi se veliki broj ljudi, muškaraca ili žena, u zavisnosti od jel pola, ali imamo razne vrste prestupnika, njihove razne profile, a opet zatvor je jedan sistem koji funkcioniše kao i svaki drugi. Tako je, Kruna. Zatvor je sistem koji je osmišljen u cilju popravljanja, da kažem. To je, dakle, popravno je zapravo sistem gde je poenta i funkcija njegova resocijalizacija prestupnika. Dakle, ja bih se sad fokusirala na prestupnike, kada kažemo prestupnike, ne one počinioce nekih stravičnih zločina i psihopatskih struktura u toj meri da su potpuno devijantni i otišli u neku bolest već, već bi se možda fokusirala na one sa kojima ima prilike da se radi. Upravo. Dakle, ono što je nažalost trenutno stanje na našim prostorima i u našoj zemlji, jeste da ljudi odu u zatvor, jel, u cilju na neki način kažnjavanja. I oni dobiju kaznu, ali ono što ne dobiju je ono drugo, a to je taj popravak i resocijalizacija. Zašto? Zato što to zahteva jedan intenzivan rad sa njima, koji na neki način nije obezbeđen ili možda nije obezbeđen na adekvatan način. Ja znam sa sigurnošću da ima mnogo mojih kolega psihologa koji su voljni da se bave upravo tom zatvorskom psihologijom i upravo radom sa takvim ljudima, njihovom resocijalizacijom i davanjem prilike tim ljudima da se na neki način vrate u društvo. E sad, zašto se to još uvek ne ostvaruje, mi ne znamo. Ja se nadam da će u narednim godinama da se napravi neki sistem koji će ipak pružiti priliku i ljudima koji su na neki način se sklonili od društva, od socijalnih i društvenih vrednosti i moralnosti, jel, na neki svoj način možda ga je doživljavaju, ne na onaj društveni način, da ćemo ipak dati priliku i raširiti ruke da ih dočekamo uz naravno intenzivan rad koliko god je to moguće. Apsolutno. I poznajem jednog čoveka, on je napisao i knjigu. Njegov nadimak je Atila i evo preporučujem svim ovim putem da pročitaju tu knjigu. On je polovi svog života proveo u zatvoru. Kako i sam kaže, od samog detinjstva je negde na ulici i prisvojio je taj model ponašanja i on je činio neke prestupe. To nisu bila neka, kao što govorimo, stravična krivična dela, ali u svakom slučaju proveo je određeno vreme u zatvoru. I tu su imali priliku da, ukoliko to naravno zasluže, imaju mogućnost da rade. I da se negde na taj način koriste dodatno radno vreme, da opet upoznaju neke druge ljude. I radili su na Novosadskom sajmu, što je vrlo zanimljivo. On čim je izašao iz zatvora, imao je mogućnost da se zaposli. Međutim, isti taj Novosadski sajam nije hteo da mu pruži šansu, iako je kao zatvorenik tamo obavljao neki posao. Kako mi dočekujemo ljude koji izađu iz zatvora i kako zatvor utiče na mlade ljude, pogotovo? Neko ko sa 21 godinom, na primjer, uđe u zatvor, izađe sa 23 ili 24, kako se on u stvari osjeća i kako mi treba da ga prihvatimo? Hvala na ovom pitanju, zato što je izuzetno važno pitanje. Šta mi radimo? Kada neko ode u zatvor, mi ga na neki način izolujemo iz društva. I u redu, ta izolacija može da bude prilika za rehabilitaciju i na neki način, ovo što sam upravo rekla, popravak i vraćanje u društvo. Međutim, obzirom da naš sistem nije obezbedio adekvatne uslove za sprovođenje jednog popravnog rada sa ljudima u zatvorima, nisam sad sigurna koliko je uspešan sam taj sistem, zapravo šta to znači, koliko, što vi kažete, neko sa 21 godinu uđe kao možda manji prestupnik, koliko je zapravo realno da će on izaći kao neko ko više neće ponoviti ili taj ili možda čak i neki veći prestup, nažalost. Dakle, zašto? Između ostalog, mi smo i kao društvo odgovorni, zato što mi ne damo priliku da, što ste sad rekli, da se vrate u društvo. Zato što potpuno je prirodno, imamo strah.
ne znamo šta možemo da očekujemo. Razumete? Dakle, ljudi se plaše tog nepoznatog, ne žele da rizikuju, ljudima je stalo samo do sebe, mislim, u krajnjoj crti, ne baš svima, ali hoću reći, svi gledaju na kraju sopstvenu korist i sopstvenu dobrobit, što je u redu. Ali mi moramo da se osvrnemo i na tu kolektivnu dobrobit i na tu kolektivnu svest i na kolektivnu odgovornost. Zato što i svi ti prestupnici su ipak deo našeg društva i našeg kolektiva. Pa nekad čak daću sebi za pravo da kažem i produkt našeg društva i našeg kolektiva. Ono što bi bila najbolja, u najboljem slučaju, najbolja opcija je da se obezbedi upravo taj sistem koji će moći da garantuje na neki način, a mi sada imamo u svetu je to već dugo situacija da imate timove ljudi koji rade sa zatvorenicima i postoje taj neuroimidžing koji prati moždane funkcije, dakle postoje dokazi, ali naučni dokazi da je njihova moždana, to je genetska aktivnost, izmenjena. Usled intenzivnog rada, psihoterapijskog rada, isto tako postoje dokazi kako psihoterapijski sa, da kažem, običnim ljudima rad deluje, ali isto tako možemo da radimo i sa prestupnicima, naravno to je jedan specifičan rad na jedan drugačiji način, prilaz, taj forenzička popravna, to je korektivna psihologija, koja se bavi radom sa zatvorenicima i sa prestupnicima, ali ja sam vrlo uverena u njenu delotvornost samo kada bi postojao sistem koji može da podrži to. Apsolutno jasno. Sa jedne strane, kada govorimo o kazni zatvora, negde nam je jasno što to znači. To je kazna zabrane kretanja, izlaženja iz zatvorskog objekta, zabrana opet negde one komunikacije na koju smo navikli sa porodicom i bližnjima, ali nisam sigurna, tačnije sigurna sam, da zatvorenici nisu kažnjeni na to i prosto nije njihova kazna da se kupaju hladnom vodom, da nemaju čistu posteljinu, da prosto možda nemaju neki televizor u sobi. Na koji način opet treba brinuti i o njima dok su u zatvoru, treba im obezbediti normalne uslove za život, jer oni odslužuju svoju kaznu i to je prosto jasno, ali kakvi treba da budu uslovi u odsluženje isto? Ja se nekad našalim pa kažem, čini mi se da ovi naši uslovi kao da žele da toliko stvore loše uslove za zatvornike da oni više nikad ne pomisle da naprave neki prestup, da se ne bi vratili u te loše uslove. Ali ne, nažalost, da bismo mi uopšte podstakli dobro u njima i da bismo ih na neki način motivisali na tu resocijalizaciju, mi moramo da im pružimo neke uslove koji su dobri za život. Razumete? Jer vi uzmete osobu koju sklonite iz svog doma i svoje porodice, dakle izolujete i ubacite u jedan zatvorski sistem gde on ima one osnovne potrebe namirene, to je da ima gde da spava, da ima šta da pojede i popije, jel? Da. Da ima vodu da se okupa, pa da li je hladna ili topla, to sad nema veze. Ali, u kakvo okruženje mi njih stavljamo? Dakle, vi izvadite jednu osobu iz društva koji ima razne profile, ima i prestupnike, ima i one koji nisu prestupnici, i ubacite ga u sistem sa samo prestupnicima. Kako to na njega utiče? I šta se radi? Tu se nalaze, to je dešava se grupacija, identifikacija i nažalost slučaje da je u većini, kod nas, u većini slučaje čovek uđe u zatvor kao, što sam malo pre rekla, kao neki manji prestupnik, a izađe iz njega sa potpuno jednim novim idejama za veće prestupe. Mislim, kažem opet, ne svi, ali to je... Postoje slučajevi i u zatvoru. U velikoj meri, verujte mi. Opet, kako govorimo o mladim ljudima, negde, da li oni izlaze puni nekog gneva, što su uopšte te svoje mlade godine proveli tamo, imali su vremena da razmisle o tome šta su radili i zašto su se tamo našli, ali u kojoj meri kod njih to budi bunt, da tek onda pokažu koliko su oni u stvari jaki, snažni, koliko su ozbiljni u tom poslu kojim se bave. I ako možemo da posvetimo i ove posljednje minute negde temi zatvorskog kodeksa, mi uopšte nismo upoznati sa tim kako oni u stvari funkcionišu, a imaju vrlo jedan istančan osjećaj za pravdu. Da, sad kad kažete istančan osjećaj za pravdu, rekla bih za neki... Možda da zvuči dvosmisleno. Da, ali rekla bih za neku njihovu pravdu u njihovim sistemima. Mi to u psihologiji zovemo neka ostrvca morala. Šta to znači? Zapravo da oni ne uzimaju i ne prihvataju društvene vrednosti i sisteme i sisteme moralnosti, već imaju neke sobstvene. I taj kodeks moralnosti kod njih je izuzetno jak. Da kažem, posebno u tim kriminalnim organizacijama, sad opet ne pričamo o nekim patologijama ličnosti i bolestima i stravičnim zločinima. Dakle, oni izuzetno poštuju pravila, neka lična pravila. Dakle, u tim svetovima se obično zna šta je
pod znacima navoda svetu, šta se ne dira, a šta je dozvoljeno, to je šta se radi. I postoji jedna vrsta hijerarhije. Dakle, onaj koji je hijerarhijski najviši, on se pita, što se kaže, jel? A ovi što su ispod... Međutim, moram reći još jednu stvar. Ljudi koji uđu u zatvor kao mladi posebno, nesnađeni, ne znaju šta ih čeka u životu, da li će imati gde da se vrate, ali u bukvalnom smislu, da li će ih porodice dočekati, kako će ih sistem dočekati, oni su savršen, da kažem, plen za jednu vrstu, pa čak i regrutacije jednih kriminalnih umova koji vrebaju takve ljude podložne manipulacijama koji nemaju šta da izgube možda u tom trenutku ili se barem tako osjećaju. I onda im oni pruža na neki način lažan osjećaj sigurnosti, obećanja, neke možda i životne uslove kada je u pitanju i novac, jel tam možda koristiti, pričamo ljudima koji su dugo u kriminalu i onda oni vrbuju ljude koji se osjećaju kao da ne znaju šta će u životu, da su nezbrinuti, da možda nemaju gdje da se vrate i vide kao, da kažem, prilazak tim ljudima koji su u kriminalu jedinu opciju. To im je kao jedina opcija. I, nažalost, kažem opet, više naš sistem gura prestupnike u tu stranu nego što ih vraća u društvo i društvene vrednosti. Trebalo bi možda razgovarati i sa ljudima koji prosto i zaista rade u zatvoru, da vidimo kakve sa njihove tačke gledišta situacija i da li se i na koji način može popraviti. Pa evo, predlažem sljedećeg vikenda već da se okupimo u malo proširenijem sastavu. Sa druge strane, imalo je skoro jedan slučaj koji je mene prosto zabezeknuo. Nisam se ranije susretala sa takvim naslovom pre svega, a onda i samim dešavanjem. Naime, ni zatvor nije toliko sigurno mesto. Jedan stariji čovek je otišao na odsluženje zatvorske kazne u poznim godinama i tamo su ga ubili. Zašto su ga ubili i koga je ubio, javnost i nije bila preterano zainteresovana da sazna, ali u svakom slučaju kako se to, zašto se tako nešto događa. Sa druge strane, odmah da se ogradimo, jasno nam je da opet ne govorimo o teškim prestupnicima, onim što zovemo monstruoznim zločinima, teškim krivičnim delima, ubistvima, silovanjima i ostalim groznim delima. Znate šta, Kruna, ali ovo što se desilo u tom zatvoru jeste jedan monstruozan zločin. Dakle, zavisi, ja ne bih mogla sve da vam pričam, da vam dam u stvari odgovor na pitanje zašto se to desilo, ali ono što mogu da kažem je da sigurno nije trebalo da se desi. I ono što mogu da potvrdim jeste da zatvori nije sigurno mesto. Tako da na neki način tamo vlada klima u zavisnosti od, što se kaže, sobe do sobe, od smene do smene, jel, komandira. Tako da ono što bih voljela da poručim svim ljudima koji su možda u ovom trenutku imaju nekoga koji je u zatvoru ili koji su nekad u svom životu i bili u zatvoru je zaista da apeluju na ono dobro unutar sebe i na ono dobro unutar svojih bližnjih koji su možda u takvoj situaciji na svaki mogući način i da zaista je možda to jedini put ka nekom isceljenju svih tih devijacija i rana unutar nas koje toliko bole da nekada ne možemo da izdržimo, da podnesemo sami sebe pa onda povređujemo drugi. Sasvim sigurno. Hvala najlepše na današnjem gostovanju, na svim rečima koje si uputila i svim onima kojima ovo sigurno znači. Sa druge strane, mi smo vrlo popularni u zatvoru jedinicama. Prosto, eto, govorimo i o njihovom načinu saznavanja informacija iz sveta. Nisu osuđeni na to da budu dezinformisani, da budu neinformisani, da nemaju neku vrstu edukacije. To je upravo ono što bi bilo poželjno u njihovom oporavku. I neophodno. I neophodno, eto, na kraju dolazimo i do toga. Sa nama je bila gospođica Nađa Tulić, kao što sam i rekla, diplomirani psiholog, a sigurno je da smo sada otkrili i samo zagrebali ovu temu, a evo već predlažem da narednog vikenda nastavimo. Hvala što ste bila sa nama. Hvala, Kruna.